Kako sam ispržio lepo krompir, brzalem. Evo ovde pržim još. Brzalem. Kane kitchen. Kane kitchen. Ovde sam lepo napravio salatu. Kao čovek. Sirće. Sirćem sam dodao. Onda sam dodao ulje. I sol. Viš kako sam ja to... Dobio sam neku iz kuhinje narodne, neka carska riblja pašteta. Pa nije loša, mislim, carska. Baš je, ja car, ovo, ono carska. Riblja pašteta. Riblja pašteta od Tolstoga sa povrćem. Od Tolstobika sa povrćem. Tolstobika sa povrćem. Ne smije mnogo da se preprži krompir, jer onda kad zagori, onda mora da bude ono poresni radi. Dobro, ja sam ga malo sam ga ono uredio, prljav je bio, uzas. Sad mi je šporet, brale, miris i ukus, brale. Volim krompir.